meditaciju i misteriozne kutije. A ne, Nađa, zadržavaju ili rotiraju kutije i to u 6 rundi. A pobednica je ona koja će najpribližnije izlicitirati od 1 do 6 koliko će na kraju ovog challenge-a dobiti slatkiša od čokolade i to u najneobičnijim oblicima. A drugari, pre početka challenge-a želimo nešto veoma važno da vam kažemo, zato sada pažljivo slušajte Nađu. Znači, drugari, pažljivo slušajte. U Smederevu, u Centru za kulturu, 5. februara od 12 časova očekujte koncert Arije i Nađe! Tako je, drugari, jedno čekamo da se vidimo u Smederevu 5. februara od 12 časova u Centru za kulturu i dođite na naš koncert da se družimo, a najsrećnije očekuje izlazak na binu, jeli, Nađa, neko će plesati sa tobom? Neki plesni challenge, još svašta nešto! Ma napravit ćemo još neki challenge za naše drugari, dakle, vidimo se vrlo uskoro, a sada da pređemo na naš challenge! Hajde! Idemo! I evo smo u prvoj rundi, ali najpre da obavimo licitaciju. Dakle, Nađa, šta misliš od 6 rundi, koliko ćeš izvući čokoladnih stvari u najneobičnijim oblicima, drugari? Vidjet ćete uskoro o čemu se radi, mnogo interesantno. Šta kažeš, Nađa? Eto, možda 3 čokolade. 3 čokolade. A šta ti, Arija, misliš? 5. Znači, Arija kaže 3, Arija kaže 5, Nađa kaže 3 i vidjet ćemo na kraju ko će biti pobednica. A sad imam jedno pitanje. U kutijama se već nalazi jedan pravi predmet, apsolutno nejestiv, a u drugom se nalazi isti takav, ali kao čokolada. Dakle, koja će prva da započne? Hoću pobjeti kamen makaze. Ajmo brzo! Pobjeti kamen makaze! Pobjeda, ja prvo započinu. Dakle, Nađa, pitanje za tebe glasi, da li želiš da zadržiš kutiju ili da rotiraš sa Arijom? Da zadržim. Da zadržiš? Da. Hajde, drugari, da vidimo šta se to nalazi u njihovim kutijama. Evo ga trenutak istine da vidimo šta ste dobile. Nađa, pokaži šta je to. Šrafciger. Arija, da vidim šta je to, daj mi. Drugari, evo vidite, Arija ima šrafciger. Okej, Arija, izvoli. Dakle, imate još jedan zadatak, a to je da zagrizete vaše predmete. Pa hajde, da vidimo. Da vidimo, hajde. O, drugari, pa Arije je dobila šrafciger od čokolade. Wow! I to znači da za sada Arija ima 1 poen, drugari. Da li ste vidjeli kako mi, Arija, okreni još jedan put da drugari vide kako si ti divnu čokoladu dobila. Wow. Nažalost, Arije, ti, Nađa, sada nemaš. A nije onako predobre. Predobro je, daj Nađi da proba, Nađa, ako ćeš li... Neću, probam, jako bi onda bila moja, pa ću li... Dobro, Nađa je vrlo strpljiva. A mi, drugari, idemo u rundu broj 2! I evo nas u drugoj rundi. Sada Arija određuje da li zadržava ili rotira kutiju. Rotiraš! Okej. Hajde sada da vidimo šta se tu unutra nalazi. I hajde, otvorite kod Nađe, kod Arije, drugari, pogledajte, pa red je da zagrizete, da vidimo. Jo, jel moram baš? Hajde, prvo Nađa. Da li može to da se zagrize? Ne može. A ti, Arija, šta kažeš? Au, Arija, drugi poen, boga mi, ja sam se uplašila kada je Arija licitirala 5, ali za sada ti je krenulo dobro, pa šta je to? To je zapravo jedan lak za nokte. Nažalost, Nađa, ovo je tvoj, još uvijek nisi imala sreće, ali dobro, imaš još šanse da, da, još uvijek imaš šanse da, da budeš aktivna, je li tako? Idemo u treću rundu. I evo nas u trećoj rundi. Da li će Nađa konačno imati sreće? Nađa, sada je na redu da ti kažeš da li želiš da zadržiš svoju kutiju ili da je rotiraš. Zadržat ću. Dobro, a kako Arija te nagovara? Arija me nagovara da rotiram. A zato što je ovdje, vjerovatno... Ma, svi smo nestrpljivi da vidimo šta vam se to nalazi u kutijama. Hajde, hajde da vidimo. Nađa, pa vi imate telefone. Da. Ha, ja sam dobila. Ma gricni ti to, Arija, možda je to pravi telefon. Ajde prvo Arija da gricni, Arija gricni. Auh. Kao ne. A ti, Nađa, da vidim.
Wow, pa drugari, Nađa je konačno došla do svog prvog boda i evo drugari kako izgleda čokoladni telefon koji je dobila Nađa, ali Nađa fali mu deo, a ti Arija, pazi, to je Nađin telefon, nemoj da mu zapali neki deo, da. Arija je srećnija što je dobila pravi telefon. Wow. Ali devojke, mi sad idemo u četvrtu rundu, a rezultat je 2-1 za Ariju. Ovo je baš uzbudljivo. Ja se nadam da sam uspjela da vas iznenadim. Ja sam oduševljena kakve sam ja čokolade, to jest u kakvim sam oblicima čokolada uspjela da pronađem. Nadamo se drugari da je interesantno i vama. Da onaj telefon je izgledao kao pravi. Jeste, jeste. Ali reći ću vam da ćemo imati nastavak ovog challenge-a. Da, da, da. Ali dobro, hajde da najpre završimo sa ovim. Mi smo dakle u četvrtoj rundi i sada Arija nam govori da li želi da zadrži svoju kutiju ili da je rotira. Zadržavam. Arija zadržava, okej. Hajde da vidimo šta se to nalazi u vašim kutijama. Kada otvorite, odmah mi pokažite šta ste dobile. Pružite ruku ka meni. Da vidimo. Kod Nađe i kod Arije, to je ključ, jel tako? Pa da vidimo, gricnite kod koga je čokoladni ključ, a kod koga je pravi. Wow, dakle, Arija, jel može to da se pojede? Ne, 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 i ne moraš. Arija, ne može. Ne, dakle, drugari, u četvrtoj rundi dolazimo do rezultata 2. Na kraju neke bakterije. Ju, bože, sačuvaj. Dobro, Arija, sve je u redu, sve je dezinfikovano. Drugari, ne brini, Arija, ne brini. Dakle, Arija, Nađa, dobila si čokoladni ključ. Evo, čekaj da pokažem. A evo, drugari, šta je ostalo od mog čokoladnog ključa, ali nema veze. Mi idemo u petu rundu, rezultat je trenutno nerešen. Evo nas u petoj rundi. Nađa, red je na tebe da kažeš da li zadržavaš ili rotiraš svoju kutiju. Zadržat ću. Zadržat ćeš, pa hajde da vidimo šta se sada to nalazi unutra. Hajde. Čekajte, Nađa, kod tebe je to, a kod Arije je ovo. Pa hajde da gricnemo. Ne bih da gricnemo. Hajde, hajde, Nađa, ali može da se gricne? Ne može. Arija? Arija, opet imaš sreće. Daj da vidimo taj ruž od čokolade. I drugari, evo ga, naš ruž od čokolade, ali nažalost njegov deo je završio kod Arije, ali ni Nađa ne može da ostane imuna i morala je da proba. Pa kako vam se čini? Ruž je top. Odličan je. Nađa, nisi gricnula svoj. Pa, da li si normalna, gricnula sam ovdje? Da li je tetka normalna? Tetka je normalna. A mi idemo u rundu broj 6. I to je posljednja runda. I evo nas u posljednjoj 6. rundi. Sada, Arija, da li želiš da rotiraš ili da zadržiš svoju kutiju? Da zadržim. Dobro, hajde da vidimo šta se sada to nalazi. Hajde, hajde, baš me zanima. I šta ste to dobile? Da vidimo kašičice. Kod koje je čokoladna, kod koje je prava. Arija, da li je moguće da imaš ovoliko sreće? Ajde, gricni. Prava čokoladna kašičica je kod Arije. Dakle, Arija, imaš 4 pogotka od izlicitiranih 5, a ti, Nađa, od izlicitiranih 3. Pa čekajte sada, ko je ovdje pobjednik? Pa devojke su sada navalile na ove ostatke. Au, znači ovo je jedan slatki challenge. E sada da kažemo drugarima, Nađa, ti si licitirala 3 čokoladne slatkiša, te čokolade zapravo, a Arija 5. Ti si uspjela da dobiješ 2 čokolade, a Arija 4. To znači da je i jednoj i drugoj falila po jedna čokolada da bi bila pobednica, ali dakle rezultat je nerešen i svakako čestitamo. Drugari, nadamo se da vam se svidio ovaj challenge. Šta kažete vas dve? Puno su vam usta, govorite nešto. Ja kažem da je ovaj challenge top. Iskreno, svaka ti čast za ovaj čokolad. Jedva je tetka uspjela da ih nabavi, ali recite vi meni, koji vam je onako oblik od čokolade možda bio i najinteresantniji? Baš me zanima. Telefon, da, definitivno. Telefon je definitivno bio najautentičniji. Telefon? I
ključ. Dobro, još jedan put ćemo nađa podsjetiti drugare da u Smederevu, u Centru za kulturu 5. februara od 12 časova očekuje vas koncert Arije i Nađe. Jedva čekamo da vas vidimo i da se družimo, zato vas pozivamo da dođete. A mi se drugari vidimo vrlo uskoro i kao što sam rekla, imat ćemo i drugi deo ovog challenge-a. Do tada, šaljemo vam puno poljubaca! Ćao!